Draga moja deco, ja sam Šargarepica. Ovo je krompirko. Ovo je brokoli. I mi smo povrće, povrće smo mi. Ćao, brokoli, zašto si tužan? Zato što me dečice baš i ne vole. A zašto te ne vole? Ne znam, možda sam im ružan. Ali mi smo im već rekli koliko si ti zdrav i dobar za njihovu ishranu. Oni to sigurno sada dobro znaju, nego hajde sa mnom da im pokažemo nešto. Dođi sa mnom. Gledaj, sija sunce, jel da? Da! A da li znaš šta će se desiti ako sada počne da pada kiša? O, da! Ako sija sunce i pada kiša u isto vreme, pojavi se duga na nebu. Hajde da vidimo kako izgleda duga. Brzo, brokoli! Draga dečice, kada pada kiša, obavezno morate da otvorite svoj kišobran i da stanete ispod njega, kako ne biste pokisli. Gledaj, brokoli, eno pojavljuje se duga na nebu. Wow, pogledaj, duga je u obliku luka. Da, i sastoji se od više boje, od ljubičaste, modro-plave, plave, zelene, žute, narandžaste i crvene. Crvena je na gornjem delu luka i ona je najduža, a ljubičasta u unutrašnjem delu luka i ona je najkraća. Bravo, brokoli! Ja se nadam da se našoj dečici svidela priča o dugi i da su naučili još nešto novo. Hajde ovamo sa mnom, da im pokažemo šta još mogu da nađu na farmi. Pogledaj, brokoli, znaš li šta je ono? O, da, to su ovčice! Tako je, brokoli, to su ovce. I one su inače domaće životinje. Ljudi ih drže na farmama i u stajama. Od njih dobijamo meso, mleko i vunu. Ovce su inače prekrivene vunenim runom od mekane, nežne, blago kovrđave dlake. Jednom godišnje u proleće ovcu strižu i od njih dobijamo vunu. A ja sam Šargarepice čuo da od vune bake, mame, tetke mogu da ispletu jako tople džempere, čarape i kape za zimu. Da, tako je. A kako se hrane? Hrane se skromno. Domaćini ih puste na ispašu i oni tamo jedu travu, korenje. A nisi nam rekla kako se zove beba od ovce i kako se zove muška ovca? A da, beba od ovce je jagnje, a muška ovca je ova. Vidiš, brokoli, eno ga tamo malo jagnje. Malo umine tu jagnje. Eto, draga dečica, nadam se da ste u ovoj epizodi naučili nešto više o dugi i o ovčicama.